Это у нас драги наши. Они там первую фотку направили. Ага. Драги наши. Это у нас на бундаку. Evo nas na bundeku, kao što vidite. Nekako žuž da ćemo misliti. Šta? Suka kao i žuž. Pazi, znam, to je da se žuja zjavi. A ti bi pila žuli? Pa i ne bi, možda ti iskreno žuli. Pićeš je 25. Ajde. Kupit ću ti. 30. Dobro, 30. Da. 30. Ću ti kupit žuli. I... Pa ćeš onda uživati u žuji. To sad ide dobro. Ne, ne, da moja gogica ne juri. Ne, nego ja moram se obrati drugim. Pa dobro, moram i ja, kaj sam ja. Toko Marić, pa mogu preletiti. Joj, daj ne zezri, moram da je. I tako. Bar ti još nisi izašla krila. Kaj nisam? Kažem, koliko ja vidim, nisu ti izašla krila još. Da si sokol postao. Pa ne znam. Možda imam virtualna krila. Da, baš. Svi, dobro je snimat s gimbalom, ali jako ga je teško pošto. Da, formirat ga je jako teško. Češ tu morat malo usporit, užva je. Evo ti retrovizor, pa zagledaj. To. Vidiš je traga kaj se zbiva. Kako se lijepo ovo napravili. Čekaj, sad ćeš vidjeti pravu tek izločku. Kad budeš prolazila kroz šator. Čekaj. Nadam se da nije... I tako. Sada ne ovo takih bože šatora. Pa dobro veliki, hvala Bogu. Ja kad sam bio prije par godina, bio je jako lijep. Bila je jako lijep. A imaš kaj i obilazi da ti budem iskren. Mala je bilo. Ti si Gogi? Tu sam. Stigla sam. Ma daj, stvarno. Onda dobro kad si stigla. Od ruku mi je sad od pozornosti. Pa ja ću tebe ostaviti pa se ti slučim. Ne. Aha. Zezaj. Kamu už tebe ostavim. I dođem doma, odmaram se lijepo, a ti razmišljam. Nije se svijela, tako bi ona trebala. Jo, ajmo probat to nekako. Vidim te, Goga. Vidim te. A vid, znam da vidiš. Čekaj. Koga, gdje si? Tu sam. E, sad ćemo se probati spustiti dole. Pa ćeš vidjeti šta je. Eto moja Goga, probava me sustić, ovaj put sam malo ja brži. I to je to. Da.
Sam vidio političku emisiju. Što? To ćemo probati. Idemo, ćemo tu probati sve. A vidimo. Ajmo, kaj imamo od izložbe. Ljudaki, sad ćemo se uključiti u izložbu. A mi se vidimo. Tako je. I šta koga kažeš, jel? Jel da? Ajde, ajde. Ajde, ajde. A, vidjet ćete i dalje izložbu. Idemo sad probati. Obić. I tako. Kaj boga? Iš. Nećeš biti s moje strane. Evo, sad ću ga. Mora da tako malo izbići. Da, sad ćemo probati se spustiti na onaj veliki plato. Gdje nekad nam biti trojan fest. Pa ćeš vidjeti. Kad budeš ulazila. Znači ja ne mogu, a ne to pomoći kao ne mogu. Na drugoj strani. Tak, da. Čekaj, ti si prvi put na ovakvoj izlazi. Na dječju igralištu. Mislim da je to davno nešto bilo u Bočarskom domu, nešto ti bilo. Znači prvi put si na ovako veće. Eto, sad ćeš imat prilike. Al to sam, ja nisam išla gledati izložbu. Nek sam nastupala, ja pjevala sam u zboru, pa smo nastupali, ja mislim da je to u sklopu toga bio nastup i onda smo... Kaj si dobila poki cvijeća? Ne, kao zbor smo išli da nastupati. Mi sam poklonili na kraju cvijeća? Pa je, mislim da jesu, ali mislim da je to dobila voditeljica. Pa dobro, koliko sam imala tad godine, bila sam jako mala tad. Možda prvi osnovak. Dobro. Čekam ideje. Pa vidite ljudi, kdje smo. Eto nas na Bundeku. Možda će ovo biti najgledaniji video. Pa, ko to zna, daj Bože. Sad je dobro ovaj. Čakaj, najbitnije. Čakaj, najbitnije ovaj. Ravne. Pa ćemo ići vidjeti. Šta je? Gledaj u hladnjaku vidu. Da. Idem. Pa ću vidjeti, ne bi se ni ja buni da se bacim u koju gledaš krinu. Pa dobro, ne baš ubaciš, ali kupiš slavu i dam. Ne, ja bi se rađe ubacio. Aha, da. Evo ga. Sad ćemo mi probat. Probit. Vidim te Goga, vidim te. Vidim te, vidim te. Pa znam da se smanjilo, da. Eto me na
Ja, to je medo, to ima izgudice ventilator. Ne znam. Kaj, pa ove godine je sve ono raskoš. Pa di svim? Di mi možda dole, čekaj, da ćemo ići obući. Pa ćemo vidjeti. Pa ćemo vidjeti šta. Tu je parking. Kakva izložba, bok te na asko. Sumnjam. Znam da su nekad bili tu veliki šatori, ali kaj je ovo sad? Ove godine izložbe nema. Da. Ovo je godina i mi jako siromašna. Ja znam kad sam išao, pa to je bila izložba svačega. Ove godine je to... Možda sam tamo nema ništa. Ovo je tu. Ove godine baš siromašno. Foto sport. Foto sport. Ima ovaj daj. Pa dobro, mogu vidjeti dalje od svega kaj ima. Ajmo probat ovom pogasu opet. Sad ćemo tu probati. Ove godine je to sve. Baš nema neke. Ove godine izgleda biti Zrinjevac. Znam ja kad sam bio prije 2 godine, 3. Kad sam ja išao, to je tak bilo sve uređeno. Baš prava izložba. Sad vječi, cijeli bundek je bio užiš uređen. Ove godine je to ne znam. Da, ove godine je samo prodaje. Doslovce. Kako
katastrofa. Otit ćemo mi na izlet, ako Bog da, kad Ivan malo poraste, u Sloveniji na pravu izložbu cvijeća. Na pravu izložbu. Čak i dobro ovako nositi, sad nije loše. Ali da me ruka malo po malo odvaljuje. Uf. Koliko je sad snimaš? Pa ne znam, imam izrezane snimke. Uopće htio bi baš ljudima kad već snimam da bude prava izložba, na kraju neću imat kaj ljudima pokazati. Izložba je ove godine na Bundeku Schluss. Kaj ti je vaš? Ne, vruće može. Čekaj, sad ćemo vidjeti ako nađemo kaj je. Hoći, aj, aj, tu je gužba. A mislim da se tu ne plane, možeš platit karticom. Znaš kaj, otit ćemo mi u McDonald's kad se vratimo. Sad ćemo napravit kruk pa idemo u McDonald's. Jel može? Može. Toliko nisam gladna, nek sam željniš. Ja isto. Tak je meni jučer bila kad si ono... Najela sam se dobro mešo među sitila, salata među sitila. Yeah. Ono sve što sam pojela za to među sitila, nisam toliko možda eventualno kako mali sladoled ili nešto tako nešto. Ali onako, inače, više žedne nego gladne. Da, tak je meni jučer bila. Kužiš, tak je meni jučer bilo. Još mene ti pitaš, hoću kaj je stonu. Meni da se dala lonac vode, ali ono da se vidi inje unutra. Ja bi ga popio. Kužiš, ja bi ga popio. Pa da. Ti bi lonac vode popio. Pa da, sa injem ono, hladno. Još bi ti rekao daj malo hladnije. Daj mi još bar kilo leda unutra. Da. Užiš. Baš dobro. Eto. Kaj? Joj, kad naš Ivan vidi ove napuhance, on će jadan htjet svugdje ići. Na, bit će naš Ivan superiškica. Ja na taj godine, nažalost, zbog noge ne mogu. Na te napuhance. Pa mogu ja. Zato sam stijala jer ćeš ti doći. A ja osnovno gledam onda. Šalim se. Ali dobro, to će tek doći dok ne raste. Hoće. Dok prohoda, dok sve. Znaš kaj ću ti ja reći? Eto, mislim, ne sada Amazingu promoviramo ili nešto, ali tamo imaš, mislim, da platiš u cijeni ulaznici animatora i onda ti je on uspog sina cijelo vrijeme. Dobro, ali opet ne možeš svaki dan biti. Možda. Pa dobro, ne mogu biti, ali jedan put u mjesec dana mogu priuštiti da prođe sve te... Mi odemo tamo na kavu. Vani, gotovo. Tako da... Tako da... Možemo mu to priučiti. Luna park, a knjiž drugo bit će stati. Lunču. Dobro, što se tiče Luna parka, ja mogu na vrtuljke one ići. Ja se ne bojim i sine, pa mogu na... s njim. No, pa dobro. Ringišpilenska se onak dosta i visoko vrte i sve. Pa dobro, i onakav ringišpilen, ono nije ringišpilen, nego onaj kolot što je bio u crkvenici.
Više panoramski, ono je bilo. Pa ono i meni je bilo okej. Okay. Da. Eto ljudi, htjeli smo vam neke prikazati jednu izložbu. Sljedeća, ali ove godine je nula bodova. Tako da će biti više... Da će biti više ovaj... Vidjet ćete kako smo snimali sa gimbalom. Kad smo uz put i gimbal smo vidjeli. Je, ne mogu te reći da je dobro. Uglavnom, konačno ga je uspio ustabilit, ali da je morao dugo proučavati. Znaš kaj smo mi zeznuli s njim? Kako si ti meni rekla da ja njega moram ono, kao da on sam preuzme kontrolu, nije preuzeo sam. I ti s njim ništa nisi mogla. I to vidiš. I think ljudi, ki... Šta drugo reći? Šta? Uživamo u šetnji. Ja moram sjesti negdje. Sam koš nema nigdje pozajavca kupe slobodne. A nema. A nema. Čekaj, možda smo to na drugoj strani, pa ćemo izaći van na glavno pa na bus. Dobro. Tako, evo. Moraš na to, ali sad ćemo. Tu ti je negdje blizu. Mislim čak dolazimo i prema izlazu. A nemaš kaj, 4 minute ti treba, da 5 minuta ti treba da obiđeš Bundek, nije to jarno. Sutra bi možda mogli da malo posjetimo, možda, daj gasa. Aha, najprije jutro radimo i onda popodne se malo odmorimo i onda možemo otići. Da. Ja i tako šest, ja mislim da u 6 sati počinu da. Sa vježbanjem. Dobro, ja ove godine ne mogu vježbati tako kak je. A nisi, oprosti, na izraz nisi ni bucma da bi morala. To je za one kaj imaju 150 kila. Eto ljudeki, da vidi. Dobro, uskoro ću morati, meni je samo ono, 15 kila pa gore pa dosta. Na da. Noge. Da je, to je istina. Dobro, sad je razumljivo zašto sam se debljala i sve, ali... Eto, zato jel će ćemo Ivana. Da, i tako. Hvala gimbal što me stalno zoomiraš. I bacaš u minus i u plusku. I tako. O, moj Bože. Pa ništa, onda ćemo ići tamo malo naprijed. Hoćeš moći izdržati do McDonald'sa? Hoću. Onda... O, sorry. Ništa, ljudeki... Ej, mali. Ništa, ljudeki, eto, mi uskoro završavamo našu dragu šetnju. Izgled po... Da. I zatvaramo... Video. Naš da... Izgled po Bundeku završavamo, tu izlazimo van sad. I... Bože. Polako. I mi se vidimo u idućem videu. A do tada, uživajte nam i vidimo se sutra u Radi Sam. Da. Ne sam svoj majstor. Ja se ispinjavam. I da. I da pratite nas. Tako je. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu Ste Eko Par Ljubok. Mi se javljamo i suncem Eko Par Ljubok. Iz Zagreba. A inače... Če smo na tom slavcu. Tako je. U parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao spor. Da. Okay. I eto, bilo bi nam drago da nas ostavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo Eko Park
kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naš budući video sa... kolačima. Tako je. Šta drugo? S slastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali, ali ovo će biti... Da. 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 Da.